Bilo je priče da tih usref ne možete zajedno u istom timu, da se gušite. Musemić je bio tipičan centarfor, špic. Tako, oni su doveli tada i Mrkilu da bi centrirao, da bi dao golove. Ja sam mogu da igram i desno krilo i levo krilo, levo, sve jedno, znači, da sam više bliže golove. Ja sam bio totalno drugačiji od njega i ne znam, onda su govorili da on nosi kao broj 9, zašto ja nisam 9 i to, me dres kao dres i broj me nije zanimalo tako. Ajmo još dvojicu. Pa da, smo... Još dvojicu iz Zvezde. Razmisli za golmana, ali imaš posle neko koga ćeš staviti? Komplikovano je bilo puno igrača, znači Pižona damo je kao jednoga. E sad, tu ima više varijante, na primjer, šta ja znam, možda bude Repčić, Dule Savić bi mogao da igra centar fora. Gde bi mogao Repčić tu da bude? Pa dobro, on je onako igrao levo krilo tamo, većinom. Znači. Ajde, stavi ga. Ali ja bi ipak dao, na primjer, Halilovića. Može, ajde. Ja bih ipak dao Halilovića, jer, ali Halilovića bih ga dao tu negde... Po boku ili u špicu? Pa ne, Duleta bih ja dao možda tu. Dobro. Stavi znači, Halilovića tamo Halilovića desno. Halilovića negde desno bih ja tada, znaš. Zašto? Pa, Sulejmana? Pa, ne ulazim kod Pižona, Duleta i ove stare generacije, tako. Sa njim sam igrao najviše i od njega sam najviše naučio. Halil je bio igrač koji je, na primjer, mi smo bili strašno dobri prijatelji, stalno smo se vozili, čak smo bili u zatvoru zajedno i tako dalje. Što? Pa, kada je Šeleta smo ispraćali, išlo za Olimpijakos, ili da, Olimpijakos. Dobro. Ja. Onda smo bili tamo na sajmištu i tamo se popilo malo, tako da kad smo se vraćali, hteli smo da idemo dalje. I onda smo izašli ispod u Kneza Miloše, dobro. Tako, i onda smo krenuli onim, on toko vozio, on i onako vozio bez dozvole. I iza nas je valjda neko je javio, sigurno je bio partizanova, da, ne policijskim kolima, nego običnim kolima, tako. Aha. I on zaustavi nas i onda smo tako počeli da ga nešto kao maltretiramo. Ostavili smo auto na sred onoga. Aha. I onda su nas vodili dole da vadimo krv, znaš, pa onda nismo hteli, već smo bili malo pod alkoholom, da. I vodili su nas dole na Bežanijsku kosu da vadimo krv, i mi nismo hteli, onda smo maltretirali tamo vamo i onda oni zvali policiju, ono kola, ona zastava. Aha. I su nas trpali unutra i vode nas na 29. I Krđević je bio s nama tada u auto i Krđe su pustili i mene i Halila ne. I onda su nas dali iza pa, i lisice su nam dali, tako. I onda smo mi hteli da zadavimo onoga što vozi i ono je drugi, tako. Onda smo, kad smo skrenuli odande, smo na onom kružnom toku na Novom Beogradu pred Merkatorom, je tako. Aha. Onda su zvali još tri auta i odande direktno... Pojačanje, pojačanje. Da, kao hoćemo da ih udavimo i to. I onda odemo i strpaju nas dole u podrumu. Aha. Na 29. Kad smo došli na 29. on je bio neki načelnik policije, nemam pojma, partizanovac, on rekao, voditi ih dole. I on je dole, i ja i Halil u ćeliji, ćelija taka, gde su bilo ono, tak, od drveta, i ima malo rubova, ono, znaš, tako napravljeno, da bi spavali tamo. I onda smo mene i njega u ćeliju, i ovaj, onda smo, ovaj, onome, stalno smo lupali, znaš, sa vremenom se malo otrzniš se. I onome smo govorili stalno da nam kupi neki sok. On kao ne, onda kažem, gledaj, mi ćemo tako da ja Halil udarim on mene i to, znaš, bit ćemo modri i rećemo da se nastuko. I onda on, znaš, oni su već znali, znaš, ko smo. I tako, i onda on ode preko, 20 preko, donese nam neki džus. I kod danas se sjećam, ja sam onaj džus popio, onaj džus nektar, ono, sladak i to. Onda sam, ja, već se je odmah pored, znači, to je povezano, tako. I onda sam, ispovraćao sam se, ja vidim Halil, ja rekao, šta radiš Halil? A Halil skinuo jaknu, legao i spava. I slušaj, i sad dođemo ujutro, i mi čekamo onaj sudija za prekršaj, tako. Aha. Ja, Gojko Zesna mi je bio trener tamo. I ništa, mi smo do ujutru tamo i dođemo tamo i sudija za prekršaj, i valjda umeđu vremenu Voja Kisi, zvali su tamo vamo i nekako valjda hoće da nas pusti. I dođe ta sudija, ženska je bila, i ona nama kaže, ovaj, dobro, radi kao malo se napili, mi kažemo zašto smo bili, već smo bili normalni. I, ovaj, i Halil kaže, ne, ja ću da vas tužim. Ja mu kažem, Halil, mani se, pusti, vidiš da su ljudi nas pusti, ne, tužit ću vas, ovaj nas maltretiraju to, i ne možeš da mu objasni. Kao, jer njemu bi bila kazna da ne sme da polaže, on ovako vozi bez dozvole. I oni nekako nas puste. I ti policajci koji su nas, znači,
kad god mi smo išli sa stadiona, tako, i oni vide mi prema Slaviji, i oni sa one druge strane, i kad nas vide, odmah okrenu ono, da nas jure. Ja je Halil rekao, beži, on beži, negde se sakrijemo onim, po onim ulicama desno. Čekaj, zašto su pustili Krđević, je li bio trezan ili? Pa on je bio kao treći, šta, on ništa nije, on je čuto onako, ne bio miran, ali šta, nije on i vozio, nego aha. Halil je vozio, ja sam bio pored, i onda smo mi, nešto smo drali, on je čuto. I ništa, njega su pustili, i nas dvoje su vodili. Aha.